Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam namerila da večeras kuvam, odnosno da pravim valjuške od mesa u belancetu sa sosom od jogurta. To je jedan bliskoistočni recept, divan. A kuvaću sve to za jednog jako zanimljivog gosta. Znači, mogu slobodno da kažem da je to jedan srpski bestseller pisac u svetskim razmerama. Drugo, to je čovek koji imao hrabrosti da dođe na jednu neverovatnu ideju. On je rekao da Škotlanđani imaju viski, Švajcarci imaju sir, a Srbi imaju muda i da bi trebalo da ih skupo prodaju i to kao nacionalni brend. A zamislite, nije političar. Pogodi ko dolazi na večeru. Moj gost večeras je Ljubomir Erović iz Gornjeg Milanovca. Dobroveče. Šta je to, dobroveče? Evo, ja sam Dobro, Šerpa, to je moja firma. Jeste, ali sam doneo dva specijalna muda, je li tako? A to ćemo otvoriti. Stvarno. Da. Znači, to je za jednu picu koju pravimo, to je jedan naš Kome pravi picu? Pa ja sam došao pomognem u emisiji, mislim, znam da kuvaš stalno, je li tako? Da, ja kuvam stalno i spremila sam nešto ovde. Pa ja i moju ženu štitim, pa znači je sve žene. Znači, kuvat ćeš i ovde? Da, pravit ću tu picu. Pa ja ću da ti dozvolim, bravo ti kažem, ja sam toliko fino vaspitana, ne bi seckala bele bubrege. Dobro, ja ću bele bubrege, nije problem nikakav, normalno. I ovako, toliki muškarci pate od kastracionog straha još da vide mene sa nožem i ovim, ne, to ipak radi ti. Dobrodošao, ajde, ja ću ti dati da uđeš u kujnu. Čekaj da ovo zatvorim ili stavimo ovde. I jedan poklon. Šta je to? To je specijalno. To su majice manifestacije koja se zove Mudrijada ili World Testicle Cooking Championship. Čekaj, stvarno, hvala najlepše, ajde otvorim ovo. Jer stvarno postoji svetski kup u... Da, jedinstveni u svetu, nigde na drugom mestu ne postoji. To si ti izmislio? Da, to sam ja izmislio. I napravio 2004. godine. Počeo sa samo 4 ekipe i onda se to dosta... Evo, ovo je ova pristojna strana majice, da izvinete. A ovo je malo šaljivija strana majice, jel može neko da krupno... Jesi ti smislio i ovaj amblem i... To je ceo tim, jedan radio. Ovaj strip dole sa ovim kuvanjem. Za strip je zaslužen gospodin Žarić. Ovo je jedan klasični Srbin koji je... Pogledajte kako kuva, ne znam da li možete ovo dobro da vidite. To je šaljivo i tako. I to se znači na engleskom zove... Ball cup. Dobro. Ball cup. Bilo je, mislim, u početku je bilo stidljivo, strašno, mislim, to napravili da bude Mudrijada. I to je udruženje građana, treba znati. Ko zna, jednog dana možda mi budemo na vlasti umjesto ovih naših političara. Znači, ima neke veze, ovo što sam ja rekla. Evo ovdje ću da stavim, čekaj da... Ali ja ću vam pokloniti još jednu majicu. Dobro. Tiče se rakijade. I rakijadu imamo? Ona je pre neki dan održala u Gornjem Milanovcu. Ozbiljno? Da, to obavezno. I to je šampionat. A niko to nije napravio? Ne, to je takmičenje u ispijanju rakije. Dobro, tu... Ali, pa lepo izgleda ovo. A koju rakiju pijete? To je domaća rakija strogo, znači pranjanka. Ova koju će sad Evropska unija da zabrani da se proizvodi? Pa Evropska unija ne zna šta je prava rakija. Eto, baš zato će da zabrani. Tako sam ja čula. Hvala, najlepše kesu smo videli. Evo, dobrodošao, ne znam kad hoćeš pričamo malo koliko ti treba vremena da skuvaš ovo tvoje. Pa dobro, to sve traje ukupno 15 minuta. Znaš što, ti si pravio rakijadu, ali mi ovdje pijemo vino. Da ti kažem, ja sam ljubitelj vina. Ja sam ljubitelj vina, inače, što se po meni i vidi. Možeš da otvoriš, to je inače da pohvalim novo vino iz sorte Vranac i fantastično je. Sad će vidimo koliko sam ja vičan. Zove se, vidiš, Barik, to je u stvari ime specijalnih francuskih burića u kojima ono leži i stvarno je fantastično vino. Tako da čisto da nazdravimo lepom životu i da ne kažem tvom receptu, glavnom sastojku tvog recepta po kome si se proslavio. Normalno, uz bele bubrege obavezno ide belo vino, odnosno crno vino. Ide? Može i belo. A bolje ide Znate šta, ko ima visok krvni pritisak, preporučujem belo. Jel da? Da. A ko ima nizak, preporučujem crno. A dobro, ja sad kažem, pošto je ovo vreme velikog posta, znači, ovaj recept ne bi išao ni po kom osnovu. Zato mi na vreme ćemo ga sada prikazati, ali ljudi treba da prave ovo jelo pošto prođe, posle Uskrsa. Tako je, sigurno. Apsolutno, Miro, o čemu se radi? Manifestacija strogo prati kad je post. Znači, u vreme posta se manifestacija ne pravi. Znači, obezno kada post prođe. Pa dobro. To je normalno, ja sam Srbin, Šumadinac, pravi.
Ajde, sipe na malo vina. Hoću. Da treba ovo ti sklonim tamo. Ti posle kad ti bude bilo potrebno nešto u kuhinji, ti kaži. Ja ću sve da ti ovde pokažem šta imamo, malkice. A ti meni kaži kako si došao na ideju tu da su beli bubrezi, to jest testisi, to jest u srpskom narodnom rečniku muda, šansa da Srbija napokon izađe u svet i pokaže šta ima. Sad ću joj kažem nešto. Znači, nažalost, politika na sve utiče. Sad ću da objasnim čemu se dovoljno. Ajde, prvo živeli. Živeli. Za ove sveže srpske ideje iz ovih srpskih kraljevskih gradova. Ajde, živeli. Dobro vino. Pa ja ti kažem. I kao aperativ, baš je super. Kako možeš i da manifestacija? sedneš ako ti je zgodno, pa... Ono jeste lakše. Treba 100 kila držati, jel tako? Kako je nastala manifestacija? Slučajno. Nažalost, kažem, politika uvek utiče na nešto. I onda raspadu jedne političke stranke, ja sam se iznervirao, strahovito, jer čiji sam bio pripadnik, tako i odboru opštinskom. I onda sam rekao, prijatelju, ako ti nemaš bols da radiš te stvari, ja imam muda, napravit ću mudijadu. Čekaj, političar nije hteo da pravi mudijadu? Ne. Ili nije imao politička muda? Raspala se stranka, politička muda nije imao. Pa to te pitam. I većina njih u stvari nije. Izvini, ja ću ovo mora malo da mi odleži, ja ću ovo da počnem da muljam, a ti pričaj. Važno. Znači, samo izvini sekund. Znači, mleveno meso, luk i začini. I onda, evo, i to koji začini, normalno, najbolji. To su kotanje začini, ne znam, praviš ti sa tim? Ja pravim domaće moje začine uglavnom. Znači, to sve iz moje bake. Pa dobro, vi šumadinci, odnosno iz Srbije. Šumadinci, pravi Srbi, normalno. Jeste. Evo, to, znači so, izvini samo da ovoga napravim. Neću se mešam u ženski posao. Pa nemoj. Evo, to inače ja kuvam ovde sa ovim začinima i stvarno je fantastično. Probat ću posle. Čekaj, gde mi je malo biber. Evo i biber. Znači, ovo klasika kao za... Pravimo ovo našim domaćicama, samo da kažem. Pravimo kao da pravimo faširane šnicle. I ovde moram nešto da odvadim. I, sad te slušam s pažnjom. Elen, i onda se ja iznerviram, jer tako ja, moj prijatelj, ja dogovorimo se, idemo pravimo tu mudijadu. On to mene podrži, odemo u kafanu i u toj kafani dogovorimo da napravimo prvu manifestaciju. Bile su 4 ekipe i nakon prve manifestacije jedno 600 sajtova inostranih svetskih napisalo World Testicle Cooking Championship. Ja napravio svetski šampionat od prve manifestacije. Ali čekaj, stavio si na internet i Ne, nisam stavio. Kako je to krenulo? Politika objavila jedan tekst, onda glas javnosti drugi tekst, iz glasa javnosti krene to dalje. I onda počnu, ja upišem svoje ime i prezime, ne mogu da verujem šta se to dešava. I onda je to polako išlo, druga manifestacija, 3., 4. i 5. Da bi mene prošle godine iz Londona zvali, gospodin Peter Friedman i gospođa Snežana Ćurčić, koja ima strahovito puno pomogla. Dobro. Da napišem knjigu recepata. To je drugi poziv za 5 godina, njega sam prihvatio. Prvi, mislim da nisam bio zreo, to je pre par godina bilo, nisam bio zreo da napišem baš tu knjigu recepata. Znači, ja nisam profesionalni kuvar, daleko od toga. Čekaj, jesi do recepata sam si ih izmišljavali? Da. Je li te svetski šampionat i ta slava inspirisala da smišljaš nove recepte? Pa normalno, pa sve se vidi šta se radi. U stvari, šta je to? To ništa nije tajna ni za domaćice, ni za one ljude koji kuvaju. To je sasvim normalno, znači hrana, samo što više začina. Kuva se kao divljač ako se kuva, znači kao gulaš, dajem primer. Ili što ja pravim tu picu, našu italijansku picu sa srpskim testisima. To će praviš? Da, to večeras pravim, da. To ćemo probamo, to je mnogo lepo. To je baš brendirano. Pa sad ti se napravio bum, po engleski. Ozbiljno? Da. Dobio sam poziv u Londonu restoran. Nemoj da pričaš. Da, dobio sam to poziv, pa neka predavanja na Novom Zelandu i tako dalje. Znači, stvarno ne mogu da verujem šta mi se... Jesi išao? Ne, nisam, tek treba da odem. A čekaj, je li knjiga objavljena? Knjiga je izašla 1. oktobra. Kao knjiga ili kao elektronsko izdanje? Ne, znači to je digitalno izdanje. Dobro. Znači sad trenutno jurim, odnosno gledam ko će to da oštampa, jer me mnogo njih pita iz inostranstva, normalno iz Srbije, kad će biti to izdanje koje, kada ja kažem, pisano, tako. Jer mi svi više volimo da štampano, mi više volimo da čitamo knjigu nego da gledamo što na internetu. Normalno. A koliko se prodala knjiga? Ja sam zadovoljan sa prodajem knjige. I mogu da kažem da većinom kupuju žene knjigu.
Da li je moguće? Majke, znači stvarno većinom kupuju žene, meni je to strašovito interesantno, znači nisam mogu da verujem. Ali reci mi, taj publicitet koji si imao u Velikoj Britaniji pre svega. Da, da, to je krenulo sve cijela priča. Ti si videla sam na tvom sajtu da si davao intervjue za... Zašto? Ajde, pohvali se. Znate šta, sad ću vam kažem, šta je interesantno. Ja sam se jedno jutro probudio i zvoni telefon i ja se onako mamuran se javim, neko priča na englesku. Šta bi? CNN. Stvarno? Da, gospodin Neroviću, vi ste upravo izdali, kaže, knjigu. Kako rekao, vi znate, ja ne znam se izdao knjigu. Znači, ja znam da treba knjiga da izađe, ali nisam znao tačan termin objavljivanja. I onda njima dajem intervju, onda u tom krene onda BBC, Reuters, Sky News, naši mediji, da ne priča Reuters, dolaze Gornji Milanovac da ne snimi, normalno. Stvarno? Da, obavezno. Da si postao slavan u Milanovcu? Znate šta, to je mala sredina. Da, tamo se teško postaje slavan. Ne, u svom selu biti mesija vrlo je teško. Znači, odmah krenu neke priče da si ti ovakav, da si ti onakav, što ja već nosim sa ponosom 20 godina. Dobro. Smatram da se za dobrim konjem prašinu uvek diže. Dobro. Sigurno da sam neobičan tip i neobičan čovek, jer sam se ja u životu bavio sa puno stvari. Znači, učio sam za sportskog pilota, bavio sam se muzikom. To je ludilo, čovjek koji je sportski pilot, muzičar. Bavio sam se muzikom 20 godina, jazz, evergreen sam svirao uglavnom po Evropi. I na kraju radiš kao portir. Radim kao portir. I završio si tu visoku portirsku školu. Da, nažalost, tu školu nisam završio. Normalno, služim se i engleskim jezikom, privatnu sam firmu imao za servisiranje elektromedicinske i stomatološke opreme. Prvi sam spa centar napravio u Gornjem Milanovcu, ali njega sam zatvorio, znači, nažalost, malo je ljudi dolazilo strahovito tu. Eto i tako, mislim, imao sam vrlo šaren... Nisu zainteresovani za tu vrstu banje. Baba mi je Švajcarkinja živi u Švajcarskoj i tako dalje i tako dalje. Moji su preci stari, baš Gornji Milanovčani, znači od 1880 neke godine, po majci. Majka mi je prvi diplomirani arheolog u Gornjem Milanovcu, otac je bio pravnik u zdravstvenom centru. Moj pokojni deda koji je umro u Švajcarskoj, je prvi fudbal u Gornji Milanovac. Ozbiljno? Da, fudbalski klub Takovo osnovan 1911. godine, znači on je bio od osnivača. Neverovatno. Tako, mislim da životna priča... Dobra ti je priča. Ne, život, ali da se vratimo na ovo inostranstvo. I kako je izgledalo to kad si davao, na primjer, pošto si 4 puta rekao za sada da si Srbin, jesi osjećao neku potrebu, da li si osjećao ponos što su došli da te pitaju za nešto što nisu zločini, bombe i tako dalje? Verujte mi. I da li si imao potrebu da ih malo sa tom temom malo zezuckaš? Da. To je zezanje. U stvari šta je, kad kaže šta je to mudijada? To je, znači, hrabrost, to je mudrost, znači nešto preiskonsko, znači treba čovjek da znaš odakle sve kreće, jel tako? Nama muškarcima posebno. Misliš odatle sve kreće? Nama muškarcima posebno. To je jedan mali, to su dva mala univerzuma, hoćeš da kažeš. Apsolutno, baš tako. Ali za muškarce, mislim. Tačno, tako. Ne bi se ja kao prononsirana feministkinja i borac za sreću žena baš totalno složila s tobom. Pa dobro. Da sve na svetu kreće odatle. Pa dobro, nisam rekao da ja tako mislim, ali uglavnom ja muškarac... uverenje postoji, da, pa normalno u svakoj mačističkoj kulturi to ti je to. Znači, Liberacion je pisao, Guardian, The Sun, pa da. Ja sam dobio informaciju od te moje prijateljice koja radi za BBC u Londonu. Kaže ovako, Ljubče, ti nisi svestan uopšte šta si uradio. Šta si uradio? Kaže, bolje što nisi svestan. Pa kaže, ti si, kaže, u The Sun, kaže, pa tamo teško neki naš političar kaže da se stane. Kaže, tamo samo Ana Novak i kaže, tebe sam sad vidio, Jelena i ti. Stvarno? Do majke, znači, ja rekao, ne mogu da verujem. Kaže, Guardian, pa kaže, ti si tamo bio. Kaže, mi je došlo plačem, kaže, kad sam te video. I sad mene to normalno... A šta si pričao tamo? Znate šta? Mislim, pričao si o Srbiji i da izvineš srpskim... Apsolutno. Pa dobio sam pohvalu iz Engleske da sam izuzetno dobar ambasador Srbije. Ambasador Srbije. Pazi, kad bi, nadam se da će ovo gledati, rekao iz našeg ministarstva spoljnih posla, koji ovih dana vidim ima malo problema. Znači, oni koji pokažu to da mi imamo konja za trku ili već. Da, oni bolje prolaze u svetu, to hoću da kažeš. Jeste, stvarno da. Pa daj neki savjet onda ovim našim političarima iz oblasti. Pa znate šta, oni ne slušaju savjete, što bih se džabe trošio. Šalim se. I šta si pričao, izvini, prekinula sam te. Rekao sam, znači, da sam Šumadinac, pa su pitali gde je Šumadija, ja objasnim to centralni deo Srbije, pa šta je to, kako je, onda sam im rekao da mi to pravimo tako, to je voz, odnosno testise.
gde možemo probamo. Onda sam im objasnio da postoji jedan restoran u Gornjem Milanovcu, iznad Gornjeg Milanovca, koji se zove Ždrebanska noć, gde ja spremam za posetioce. Do sada smo imali malo ljudi iz Norveške, iz Amerike, iz Francuske, Slovačke koje je bio. Nisu to velike grupe, ne može to stane 100 ljudi, ali... A i dalje spremaš tamo? Da, samo po poručbi. Znači, to se po poručbi samo sprema. I ko ti dolazi sad, posle svih tih intervjua? Sad trenutno, znači, sad recimo neki prazan hod, znači trenutno nema niko. Ko je bio od tada do skora? To je bilo predno 2 meseca, pre mesec i po dana. I šta kažu stranci kad probaju to? Znate šta, njima prvo interesantno, pa sviđa im se. Ih pitam uvijek da li je afrodizija. Knjigu utisaka da mi napišu. Dobro, normalno niko to ništa opisao. Ne mogu valjda odmah da znaju. Valjda nije takav afrodizijak da im u kafani postane jasno da je. Njima je interesantno, recimo, kada ja skuvam jelo i onda ja malo sa gitarom, osredim nešto. Mislim, to njima je interesantno. Kaže, ne, on mi je skuvao, evo sam je zabavio da je nešto da pevam. On dobija totalni servis kod srpskog domaćina. Znate šta, kuvar je jedna priča, ali ja pokušam da budem na neki način neki show mene, jel tako, da spojim sve, tako što znam da radim u životu. Znači, sad baš da nekog vozim avionom neću, jer to davno nisam radio preko 20 godina, nisam ni obnavljao tu licencu. Znači, što se tiče muzike, nije problem nikako. Znači, mogu to i mogu da skuvam nešto. Ti si tamo kao priču prodao, znači glavni marketing adut te cele priče je bilo da je to fantastična jelo za potenciju. Da, apsolutno. Da je srpski afrodizijak. Afrodizijak, da. Zbog čega? Zato što se stavio dosta začina, kao što i stavljaš ti tu, jel tako? Čekaj, moram, nisam ga dovoljno posolila, morat ću još. Onda ja nešto dodam iz svoje bašte, normalno, jel tako? Dobro. Ima tu nekih i tajnih sastojaka. Dobro. U svakom slučaju, ako je jelo jako, to se mi normalno da bude neki afrodizijak. Ne može biti afrodizijak jedno bareno jaje ili zelena salata. Ali čekaj, ali sami testisi imaju nešto afrodizijačko ili nemaju, to te pitam. Jesi to proučavao? U narodu. E pa to, bar mitologiju ispričaju. Da, u narodu ima verovanje, je li tako, da je to afrodizijak. Pa knez Miloš je jeo bele bubrege, jer je smatru da je afrodizijak. A bio je poznat po tome da je stigao... Apsolutno. Znači, on je to jeo. Svaku. Pa skoro, da li je baš svaku, ne znam, ali skoro svaku, verovatno. Nisam živeo u to vreme, pretpostavljam da je dosta. On je isto iz tvog kraja, to? Jeste. Eto, vidiš. Jeste, blizu. Slava Gornjeg Milanovca se širi. Pa znate šta, bar imamo to, da ponudimo svet, kao što to ne bismo prodali. Ma čekaj, ta manifestacija tvoja, znači skupi se puno kuvara iz kraja koji prave različite... Iz kraja, iz Australije, iz Norveške, iz Australija, Norveška, Nemačka, Grčka, Finska, slagaću još sad gde, još Republika Srpska. I je li ogromno interesovanje publike koja dođe to da proba ili što? U principu jeste. Sad ću objasniti od čega to zavisi. Ja prošle godine sam napravio promašaj pa sam promenio manifestaciju da bude recimo u junu kada je neke su litije, tako što zove seoski, onda je bilo malo manje ljudi. Za ovu godinu sam planirao 29. avgust, kako prođe gospodinski post, automatski to. I to se pokazalo do sada kao najuspešniji, najbolji termin. I očekujem ove godine veliku pompu, jer smatram da će doći na ponovo i Reuters, CNN, BBC, ali da vam kažem što najavio mi se gospodin Andrew Zimmerman iz Travel Channel, kontaktirao me preko naše ambasade iz Vašingtona. Da, i on izrazio je želju i hoće da dođe da snimi jednu emisiju o toj manifestaciji, o toj hrani koja se pravi. Ali čekaj, prekinula sam te malo pre, vrlo važno. Završi, šta je to verovanje u srpskom narodu u vezi sa... Da, verovanje je da je afrodizijak. Međutim, naučno to nije dokazano. Znači, šta da kažem šta ima u testisima? Znači, naravno ima kalcijuma, ima kalijuma, nema masnoće kao što imamo meso. To je u stvari žlezda, to nije čisto meso. Međutim, to nije nešto, treba znati, to nije pogano. To je sasvim normalna, znači, hrana. Je bilo nekada po kafanama da se naruči neki beli bubrezi na žaru? Jeste možda davno, u Beogradu isto bilo, to znam. Da, bilo je. Sad je interesovanje, odnosno sad sam u jednoj priči, možda će par restorana u Beogradu, u dogovoru da budemo, tako već jesmo, da ću ja možda gostovati dan, 2, 3 i da spremam bele bubrege, je li tako? Ozbiljno? Da.
Ajde, a de, ne znamo još koji je restoran. Dobro, ja ne bih se sad izuvao tako pre vremena, ja smo u razgovorima, ali da vidim. Znate šta, mene interesuje još da odem do Londona normalno, pa interes odem do Novog Zelanda, dobio sam poziv iz Houstona da tamo organizujem A dobro, a čime tumačiš sad toliku pomamu sveta? To je ipak dosta njima egzotično. Ljudi do sada nikada javno nisu izgovorili reč muda, odnosno bos. Znači, stvari u jeziku. Pretpostavljam da je to pitanje. Što bi rekao Wittgenstein, odatle sve počinje. I smatram da sam tu napravio neki prodor ka svetu, ka Evropi. Znači, ako mene zovu da dođem u tu Evropu i u taj svet, pretpostavljam da će... Zato što si prvi se usudio da upotrebiš tu reč. Jeste. A ako je to afrodizijak, to je znači u vezi sa muškom polnom moći. Zašto bi žene jele to? Mislim, em što je odvratno, ukoliko vole neka jedu. Njima ne može da bude afrodizijak. Ukoliko vole, žene neka jedu. Pa to. Normalno. Ali mislim, to je pre svega, znači, muško jelo. Da, za dizanje potencije. Sad, treba znati još nešto. Ta hrana kad se spremi, bitan je dobar ambijent, je li tako? Mora bude ono crveno svetlo. Ne mora baš crveno, može sveće. Ne, ali nisu baš otišu perverziju, nadam se, Miro. Mislim, hoćeš da kažeš glupo je da se to jede za doručak ili za ručak. Ipak je bolje za večeru da se to jede, da svetlo bude primereno, muzika. Apsolutno. Iz svog ličnog iskustva mogu da kažem da je afrodizijak. I iz iskustva svojih prijatelja, da. Sve se može proveriti. Ozbiljno? Najozbiljnije. I šta kažu posle koliko dela, ili kao Viagra ili kao VEP isto srpski proizvod? Pa VEP isteže mišići. Dobijam dosta maila od Viagre, pa mi pitaju šta i kako. Čak sam dobio Cialisa od jednog prijatelja, da sam reklamnu majicu njihov, znači da mogu da je nosim. A dobro, mislim da ta reklama, odnosno placebo, također ima ogroman uticaj, znači da ona kažeš, evo, ne moraš na pumpu, ne moraš tablete koje ti određuju srce, nego jedi ovo, da. Ideš kopaš sa suprugom ili sa devojkom, posle toga kreće sve kako treba. A zašto mi je palo na pamet? Vidiš kako je savremena kultura učinila da hrana izgubi veze sa sopstvenim korenima. Znači da meso nikada ne podsjeti ni na kravu, ni na svinju, ni na kokošku. Sigurno. Da sve ima zapravo potpuno drugačiju simboliku, tako da bude drugačije upakovano, da bi se izbegao taj kulturni šok divljaštva. Prema tome svinja, odnosno prase se peče kod nas i negde u Indoneziji još i u Meksiku. Ali cijelo prase. Da, cijelo. Onda je zabranjeno i jagnje su zabranili, vidim u Hrvatskoj, to je sad priča. Ako hoću u Evropu, neće smeti više jagnjence na ražnje i tako dalje. Pretpostavljam da je to ogromno interesovanje za tvoju kampanju i tvoj proizvod, između ostalog i zato što, ne samo zato što se radi o tom delu tela, nego zato što se uopšte radi o nekom delu tela sa kojim civilizacija savremena neće da ima veze. Miro, o čemu sam još radi? Dobio sam nekoliko mailova iz Amerike, gde zaštitnici prava životinja napadaju me strahovito. Kaže, ti nisi hrišćanin, ti ne zaslužuješ da živiš. Ozbiljno? Da, ti ubijaš životinje i tako. I tako da sam na engleskom delu sajta morao da se operem. I piše lepo, vrlo važno, volim i respektujem životinje, nijedna se životinja ne ubija zarad 200-300 grama testisa, nego se normalno, zbog klanične industrije, voz se kastrira da bi bolje napredovao i onda se ta masa mesa koristi za ishranu. Znači, sasvim je to normalno. Kad su prihvatili to obrazloženje? Da, više ne pišu. Moram da te pitam, da li si kako si počeo da promovišeš ove bele bubrege, odnosno testise na 100 načina, došao do nekog zaključka koje bi možda oborilo ova razna istraživanja savremena, sociološka ili kulturološka o seksualnim navikama i tako dalje. Da li misliš da je ovoliko interesovanje u stvari govori o tome da je seksualna moć dosta problematična, da više nije kao što je bila? Nije. Nažalost, znam iz pouzdano. Ne samo naša, nego i svetska. Tako je. Znam, znači, pouzdano i kod mladih osoba. Stvarno? Najozbiljnije pričam. Znači, ima sve problema strašno velikih. Od mladih osoba, čak i od 20 godina pa dalje. I pogotovo kod starih, mislim, ja sad zalazim u neke pozne godine, ali, mislim, još uvek sam zadovoljan. Što dobro izgledaš, ne bi nikad rekla. Miro, hvala. A slušaj, nisam ti rekao, ti mnogo lepše izgledaš u prirodi nego na televiziji. Hoćeš još jednom, nisam dobro čula. Mnogo mi lepše izgledaš u prirodi nego na televiziji. Jao, stvarno, hvala najlepše. Ajde sad da napravimo malo pauzu pa nastavljamo sa ovim seksualnim navikama. Aktivnosti. Evo, samo da sklonim. Sad ću da te pustim u kuhinju da
počneš da praviš tvoje jelo, nego samo da završimo ovu temu koja mi je veoma važna, a to je, rekao si da imaš neke podatke, odnosno da znaš da nešto sa seksualnom moći mladih ljudi nije u redu. Šta je to? Strašno veliki problem. Znači, druži se sa dosta mojih prijatelji su lekari, između ostalog i jedan urolog, i znam da dosta mlade dece pati od nedovoljne potencije. Moguće. A šta je tome uzrok? Jesi to istraživao? To možda bombardovanje ili stres ili loša industrijska hrana zvana đubre? Ne, nije samo to. Mislim da je ukupna situacija u društvu da je problem. Znači, ljudi su se povukli sami u sebe, to je dosta, isto i internet dosta u tome uticao. Dakle, znači, mnogo tih sponzora, devojaka, sponzora muškaraca, jel tako, da pokušavaju da preko noći dođe do nekog bogatstva, pa onda plaše se... A misliš da novac, odnosno nedostatak novca inhibira... Da, i kompleks. U svakom slučaju i kompleks. Znači, kompleksiranost, znači, ako ja nemam dovoljno para da mogu da kupim se nešto priuštim. Normalno i hrana tu utiče, sigurno. Da, pa to promenjeni sistem vrednosti, sigurno, mislim, to je... Apsolutno. I to je moja pretpostavka. Mislim, ja nisam stvarno neki naučnik, nisam kompetentan pričam o tome. Znači, ja sam portir običan u zdravstvenom centru. Ali sve sticajem okolnosti i tih mojih prijatelja koje poznajem, dosta stvari znam, dosta stvari naučio. Znači, samo pravilna ishrana, domaća ishrana, bez McDonalda, bez piva u 15 godina, 16, 17, 18, 19, 20. A, pivo je loše. Pa normalno. A ono priča o B-vitaminu. Pa pivo, rakija, žestina, nije važno, znači bilo šta to šteti, krvni sudovi, normalno. Cigarete, to sve utiče na potenciju i na seksualnu moć, ili tako ljudi. Mislim, to je sasvim normalno nešto. Ja sam, nažalost, ili na sreću, mnogo rano počeo da se bavim raznih stvarima. Ja sam počeo se bavim muzikom kad sam imao 15 godina. I onda sam rano došao do svega. Šta si svirao? Osnovni instrument je bila klavijatura. Klavir mi je, znači, osnovni instrument. A gitara povremeno. U vreme kad sam prestao se baviti muzikom, svirao sam 9 instrumenta. Ali sad sviram, spao sam na 2 instrumenta. Sad sviraš? Gitaru i klavir. Ali više volim gitaru, mi je lakše da nosim. Samo iz tog razloga. Prema tome, znači, treba povesti stvarno dosta računa o toj ishrani. Znači, samo domaće, kupiti domaće jaje. Znači, kad se na kokoška hrani u negdje u dvorištu, tako pojede kukuruz i čačka travicu. Ili recimo mangulica, ovo svinjetina što je počela. To je naša stara rasa. A to je naša rasa? Jeste. Mi smo, pa ne znam, Milo, se ti sećaš, ja sam u svoje vreme to doživio, znači meni su otac i majka mazali hleb i mast. Da, tako. I paprika i beli luk. Da, i beli luk, normalno. Ali to je bila mast od mangulice. Aha. Ali ne od ovih. Ali ima danas mangulica? Ima gore i do Vojvodini i mislim da ima dole u Šumadiji još na jednom mjestu. A šta je lepota tije svinje mangulice? Šta je, mislim, razlika? Evo se ću objasniti. Znači, kod mangulice ima dosta masti, a malo mesa. Ali ta mast, znači, postoji pozitivna i negativna holesterol. A, ona je zdrava? Tako, ona je zdrava. O tome se radi. Da li si se možda za neki od tih svetskih medija slikao u Srpskoj narodnoj nošnji? Ne. Zašto? Na primjer, verujem da bi kao što su im ovi jelo od belih bubrega zanimljivo, da bi vjerojatno bila zanimljiva i šajkača da je vidim. Šajkača je suviše prikazana u lošem svetlu u svetu. Mislim, moj deda je bio Solunac pokojni i nosio je šajkaču, sigurno prešao je Albaniju, Golgotu tu celu i vratio se normalno ponovo u Srbiju. Znači, ja poštujem tu našu šajkaču. Ali smatram da je suviše više potencirati sa tom šajkačom i sa nekom narodnom nošnjom. Znači, ako već hoćemo da uđemo u tu Evropu, ako hoćemo da nas svet vidi, ajde mi njima da se priključimo normalno, znači kakvi su i oni isto, lakše ćemo da se izmešamo, je li tako? Pa kad se budemo umešali, onda ćemo da pokažemo svoj normalno. Ja sam ti ušao već u Evropu, ali sam ja taj. Aha, dobro. Dajem primjer, mislim, stvarno, ali stvarno nisam razmišljao nijednog trenutka da bih ja trebao da se slikam u šajkači. Ne, ja ne kažem da bi trebalo. Ali sam se slikao, znači svake moje fotografije uglavnom sa majicom manifestacije i normalno moji potpis je tu majici. Znači to uvek. Znači, to je svaka fotografija. Čak sam imao problem kad sam išao kod Duške Jovanić da se slikam za Fame. Rekla mi, znate šta, kaže Ljubče, Ljubomire, molim vas, obucite se lepo, nemojte onako onoj majici. Ja sam našao u čudu, ja volim najviše u toj majici se slikam. Tako da, šta ću, znači, povinujem se uslovima, znači, koji su tog trenutka. Izvoli sada u kuhinju, ne znam šta ti treba ovde za... Ti si doneo, rekao si da su ovo skuvani, već da, to su skuvani beli bubrezi. Kao meni treba. Šta ti treba se? Evo ti daska, evo ti nož. Sad ćemo polako se da rešimo tu situaciju, to ništa ne bude strašno. Evo je da bacim. Ulje. Treba će malo ulja. Dobro. To je dovoljno. Ne treba više. Sad nam treba šta? Crveni kečap.
Kečap. Inače je crveni uvek, verovatno. Da, evo. O, super, hvala. Šta još? Neki sir? Sir će kasnije trebati, sad Dobro, mi treba samo kečap. Slanina će trebati odmah, može. Ovo, valjda jeste. Pa lepo su slaninu kupili. Ova nije od mangulice. Super. Nego ovo kao... Više kao pršuto na ih. Da, ovde, cecke. Evo ja ću. A ja ću za to vreme da ovo nešto uradi moje jelo da napravim. I treba da soli, bibera i to da... Bibera će trebati, valjda soli... stavljaš neke začine ovde. Biber treba, soli ne. Može i origano. Zašto? Zato što je sve slano. A leva paprika? Ne treba leva paprika. Dobro. Evo, ovde su ti razni začini. Sad video sam sve gde se stoji, već sam Za se to ja vreme snašao. ja ću nešto ovde da uradim. Samo ne znam kako. Miro, da nemaš šampinjone slučajno, nije hitno, samo pitam. Šampinjone da nemaš možda. Sad ćemo da imamo. Imaš, može bez šampinjona. Ja stavljam dosta... Znači, izeckaš slaninicu? Da, zato što su posni beli bubrezi. Znači, stvarno? Da, znači da bi dobili malo masti. Verovatno se krste sada i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi o posnim belim bubrezima. Pa ne, mislim, posni su u smislu da nisu masni, na to sam mislio. Na to sam mislio, znači to je meso, je li tako? Treba će nam posla i papričica. Dobro. Ne, imamo ovu, razne ove, vidiš, tu crne fantastične. Sad ćemo to, ne, ovu ćemo. A, može, pa evo ti šampinjoni, što to, devojčice. A ja ću ti pomognem. To, devojčice. Evo ti, da. Kad je krenula manifestacija, sve je krenulo nizbrdo. Pa uvek neki problemi, znači... Stvarno? Da, strahoviti problemi. A to je znači zbog toga što si... Pa da, zato kažem, vrlo je teško biti mesija u svom selu. Ali šta se desilo? Kad si napravio manifestaciju, kad si postao slavna ličnost na internetu i u svetu, kad si krenuo da deliš intervjue i da ti dolaze gosti, šta se onda desilo? Srpski sindrom. Nije se to moglo podneti, ili to? Miroš, baš to. Zašto on, zašto nisam ja? Pa šta je, kažu? Pa kaže, on je muda, kaže, digu u nebesa. Pa što niste ljudi vi? Pa što niste vi? Svako je imao pravo, svako može. I šta se onda desilo? Onda si premešten na to radno mesto? Nisam premešten zbog toga, na radno mesto. Premešten sam zbog drugih stvari, ali tako dalje. Sad ne bih to pričao, to opet zalazi u politiku, ali tako? I o političke pak emisije. Kaži mi sad, koji su tvoji planovi za budućnost? Van zemlje. Pa ili u zemlji, ne znam gde imaš planove. Ne, to sam teo kažem. Da odem van. Da bude malo i da neki dinar, pretpostavljam, zaradim i da se sigurno vratim po stare dane ovde. Ali o tom potom, mislim, postoje uslovi... Koji su planovi u vezi sa... Sa kuvarstvom. Znači da idem da kuvam, znači da se specijaliziram, znači samo... Ja sam se u stvari već specijalizirao, znači samo da ove stvari uradim. Da ideš ovo da kuvaš? Da. Strogo, znači namjenski bele bubrege, ništa više. I gde? Gde planiraš da ideš? To su već razgovori. Da će to biti London, taj što mi hoće da otvore restoran. Stvarno? Da, najozbiljniji. A ko? Neki divlji narodi kao mi? Ne, to su ljudi... Predstavnici divljih naroda ili ovi Englezi fini? Mada i one imaju razne one pudinge, one... Dobro, to sam ja dobio od tog marketing menadžera, od njega sam dobio ponudu koji mi radio knjigu. Dobro. I on to pomogne u vezi toga. Ništa nisam rekao što je vrlo bitno. S kim sam u kontaktu, odnosno ko me kontaktirao? Optomen TV, koji je digao u nebesa. Šta je to? Oni su digli nebesa Jamie Olivera i Gordona Ramsaya. Oni su me kontaktirali, također i oni dolaze isto kod nas ovde. Je to to? Trebaju sad začini. Sad ćemo polako sve da rešamo situaciju, da bibera. Evo ti ga, tu je gore biber. To, skineš tu kapicu i samelješ. Toliko zna, toliko sam učio u školi. Ajde, šta si sve učio ti u školi, to mi reci. Šta su tvoji, kako si odrastao ti? Možda je to zanimljivo za ove mlade ljude koje smo pominjali, da im kažemo kako je to bilo jedno
prosečno detinjstvo Titovog pionira. Ja sam tačno Titov pionir, da. Bio sam Tito, normalno, bio sam pionir. Svi smo. Više sam odrastao kod babi i kod dede nego što sam rastao sa ocem i sa majkom. Moja sestra kad se rodila, mene su isterali iz kuće. Dobro. Ajde, kaže, rodilo se žensko dete i kaže, beži ti napolje. Dobro, rekao, nije problem nikakav. I odem ja kod babi i kod dede lepo. I kod njih sam živio do neke svoje možda 12. 13. godine. Mislim, šta su bile te vrednosti sa kojima si rastao, sa kojima smo svi mi rasli? Rekao si malo pre da su mladi ljudi užasno i seksualno frustrirani zbog novca danas. Kako može biti kod babi i kod dede? Ekstra, super. Koliko se ja sećam, nama to nikad nije bila tema, novac. Uopšte nije bila tema. Je li tako? Ne, novac se podrazumevao. U stvari, ja sam odrastao na Pireu. Nikad nije bilo mesa, znači moja baba, koju smo zvali Majka Ruža, smo ju zvali, ona jaje na oko i stavi na pire. Ako nema mesa, je li tako? Dobro. Normalno, znači dovirali smo se. Pa nije svaki dan bilo meso se jede. Jeo se pasulj, jeo se klot pasulj. Što je sasvim normalno. Kupus, proja, kačamak, popara, prženice. Jeste, prženice, to je tačno. Ja sam se toga najeo strašno. To je bilo, danas to majke ne prave deci. Ne, pa nemaju vremena. Zato što nemaju vremena. Nema se vremena, znači juri se Drugo imaš u pekari da kupiš sve onako masno, fino. Jeste, ja to ne bih jeo. Pa ne, pa to kažem. Lisnato testo, burek, ove viršle razne. Jeste, sad zavisi kako gde, znači neko to dobro sprema, neko ne, znači to treba jesti, znači samo kod proverenih. Ja znam kakav se sir kupuje, kakav se mast kupuje kad se to pravi, znači ja baš nisam pristalica. Jeli, ali kako ti je krenulo ovo sa belim bubrežem, znači rernu smo upalili, možda da si podigao pleh gore na rešetku. Misliš? Da. Hoću. Imaš samo, može s ovim, tako? Da. Probaj to a sir to na kraju stavljaš, a? Da, sir, da se ovako ispeče samo ovo. Dobro. I onda sir na kraju. Evo ja muljam. I ono 2-3 minuta, posle toga to je gotovo. Važi. To nije neka nauka. Dobro. Normalno kečap posle toga. I šta si sad, mislim, tebe je ovaj uspeh inspirisao za kuvanje ili si znao i ranije? Pa ja sam, moj otac je, kažem, bio pravnik, ja sam često kod majke moje ulazi u kuhinju da gledam što nas sprema. I otac kaže, bre, kaže, oblaguzan, kaže, beži napad. Kaže, bre, šta ćeš u kuhinji, kaže, stavno. Ali evo da sam onda svirao, samo dođem kući na minut ili uveče kad dođem kasno i samo na brzinu da nešto stavim u usta. Iz tog razloga sam bio u kuhinji. Nisam baš gledao što majka radi. Dobro. I više sam voleo bakinu kuhinju nego što sam voleo maminu. Ali dobro sada, ako planiraš već da ideš u inostranstvo i da, kao što si rekao, unovčiš ovaj svoj neverovatni uspeh sa svojom knjigom, da li si se ti spremio malo? Kako misliš da ideš u svet? Hoćeš da sa bakinom kuhinjom ideš u svet, sa srpskom kuhinjom, na foru? Ne, na foru. Ili si počeo stvarno ono da učiš nešto? Ne, na foru se ne proba. Na foru ne može se proći. Znači, fora ne postoji više. Znači, fora može da traje 5 minuta, 10 minuta, sat, 2 ili 7 dana. Dobro. Nakon toga više fore nema. Dobro. Sigurno ću da učim. Znači, gledam kako žena šta sprema, hoću da isečem malo luk, pa ću nešto da napravim dekoraciju lepu, dajem primjer kako sečem meso, već tako. Ali uzdam se još nešto. U Evropi kuvari imaju pomoćnike svoje. Aha. Pa će oni da odrade svoj deo posla, a ja samo da dodam, zafrkam se naravno, sigurno da učim to. I to mi je interesantno, mislim, spojio bih recimo... Šta bi spojio? Pa muziku i ovo. A ti bi bio ono kuvar, ko dođe kod tebe mora i da te sluša, to? Apsolutno. Mora da preživi. Kad već jede, mora i da sluša. Mini koncert, da. A šta bi mogao da daš kao savjet našim gledalcima? Ja verujem da u ovoj zemlji ima puno ljudi koji su genijalni, koji imaju fenomenalne ideje na razne teme, je li tako? I kako, šta je sada tvoje iskustvo to sa internetom? Mislim, internet je, mislim, ima i loše strane, sigurno da ima loše strane, ali ima i genijalne strane. Znači, šta je pozitivno u postojanju interneta u tvojom slučaju i kako bi ti savjetovao naše mlade ljude koji imaju fenomenalne ideje, kako da u stvari iskoriste internet ili neko tvoje iskustvo da sa nekim svojim projektima uđu u svet i naprave nešto? Kao prvo, znači, treba dobre ideje iza koje će stane. Dobro. Znači, ideje iza koje će stane. Pa pod pretpostavkom da imamo dobre ideje, ali ajde, dobra ideja. Znači, staneš za svoje ideje. Onda polako počneš da se probijaš. Prvo od lokalne samouprave, da njih nekako zaobiđeš, jer prvo oni koče. Aha. Pa onda
ideš dalje, jer te lokalne institucije ne vole da neko bude jači od njih i bolji. Oni uvek njih hoće da poklope i da isklone tamo gde misle da im je Znači, mesto. misliš da je teže ljudima u provinciji nego ljudima u Beogradu? Pa, nego šta je nego teže. Ovde se, u Beogradu se ceni znanje, iskustvo, kad neko nešto zna, to zna. A u unutrašnjosti to je sasvim drugačije. Znači, tamo onaj koji ne zna ništa pokazuje onaj koji zna da u stvari ne zna. Aha. Mislim, to je... A dobro, šta da rade Što se tiče interneta, znači ja savjetujem svakome, kao što sam ja prvo, da bude malo i da neki dinar, pretpostavljam, zaradim i da se sigurno vratim po stare dane ovde. Ali o tom potom, mislim, postoje uslovi... Čekaj, tvoji su planovi u vezi sa... Sa kuvarstvom. Znači da idem da kuvam, znači da se specijaliziram, znači samo, ne, ja sam se u stvari već specijalizirao, znači samo da ove stvari uradim. Da ideš ovo da kuvaš? Da. Strogo, znači namjenski bele bubrege, ništa više. I gde? Gde planiraš da ideš? To su već razgovori. Da će to biti London, taj što mi hoće da otvore restoran. Stvarno? Da, najozbiljniji. A ko? Neki divlji narodi kao mi? Ne, to su predstavnici divljih naroda ili ovi Englezi fini? Mada i one imaju razne one pudinge, one... Dobro, to sam je dobio od tog marketing menadžera, od njega sam dobio ponudu koji mi radio knjigu. Dobro. I on to pomogne u vezi toga. Ništa nisam rekao što je vrlo bitno. S kim sam u kontaktu, odnosno ko me kontaktirao? Optom NTV, koji je digao nebesa. Šta je to? Oni su digli nebesa Jamie Olivera i Gordona Ramsaya. Oni su me kontaktirali, takođe i oni dolaze isto kod nas ovde. Je to to? Treba je sad začini. Sad ćemo polako sve da rešamo situaciju, ne bibera. Evo ti ga, tu je gore biber. To, skineš tu kapicu i samelješ. Toliko zna, toliko sam učio u školi. Ajde, šta si sve učio ti u školi, to mi reci. Šta su tvoji, kako si odrastao ti? Možda je to zanimljivo za ove mlade ljude koje smo pominjali, da im kažemo kako je to bilo jedno prosečno detinjstvo Titovog pionira. Ja sam tačno Titov pionir, da. Bio sam Titov, normalno, bio sam pionir. Svi smo. Više sam odrastao kod babi i kod dede nego što sam rastao sa ocem i sa majkom. Moja sestra kad se rodila, mene su isterali iz kuće. Dobro. Ajde, kaže, rodilo se žensko dete i kaže, beži ti napolje. Dobro, rekao, nije problem nikakav. I odem ja kod babi i kod dede lepo. I kod njih sam živio do neke svoje možda 12. 13. godine. Mislim, šta su bile te vrednosti sa kojima si rastao, sa kojima smo svi mi rasli? Rekao si malo pre da su mladi ljudi užasno i seksualno frustrirani zbog novca danas. Kako može biti kod babi i kod dede? Ekstra, super. Koliko se ja sećam, nama to nikad nije bila tema, novac. Uopšte nije bila tema. Ali tako? Ne, novac se podrazumevao. U stvari, ja sam odrastao na Pireu. I kad nije bilo mesa, znači moja baba, koju smo zvali Majka Ruža, smo je zvali, ona jaje na oko i stavi na pire. Ako nema mesa, je li tako? Dobro. Normalno, znači dovirali smo se. Pa nije svaki dan bilo meso se jede. Jeo se pasulj, jeo se klot pasulj. Što je sasvim normalno. Kupus, proja, kačamak, popara, prženice. Jeste, prženice, to je tačno. Ja sam se toga najao tražio. To je bilo, danas to majke ne prave deci. Ne, pa nemaju vremena. Zato što nemaju vremena. Nema se vremena, znači juri se... Drugo imaš u pekari da kupiš sve onako masno, fino. Jes, to ne bih jeo. Pa ne, pa to kažem. Lisnato testo, burek, ove viršle razne. Jeste, sad zavisi kako gde, znači neko to dobro sprema, neko ne, znači to treba jesti, znači samo kod proverenih. Ja znam kakav se sir kupuje, kakav se mast kupuje kad se to pravi, znači ja baš nisam pristalica. Jeli, ali kako ti je krenulo ovo sa belim bubregom, znači rernu smo upalili, možda da si podigao pleh gore na rešetku. Misliš? Da. Hoću. Imaš samo, može s ovim, tako? Da. Probaj to a sir to na kraju stavljaš, a? Da, sir, da se ovako ispeče samo ovo. Dobro. I onda sir na kraju. Evo ja muljam. I ono 2-3 minuta, ako stoji, to je gotovo. Važi. To nije neka nauka. Dobro. Normalno keče posle toga. I šta si sad, mislim, tebe je ovaj uspeh inspirisao za kuvanje ili si znao i ranije? Pa ja sam, moj otac je, kažem, bio pravnik, ja sam često kod majke moje ulazi u kuhinju da gledam što nas sprema. I otac kaže, kaže, oblaguzan, kaže, beži napad. Kaže, bre, šta ćeš u kuhinji, kaže, stalno. Ali evo da sam onda svirao, samo dođem kući na minut ili uveče kad dođem kasno i samo na brzinu da nešto stavim u usta. Iz tog razloga sam bio u kuhinji. Nisam baš gledao što majka radi. Dobro. I više sam voleo bakinu kuhinju nego što sam voleo maminu. Ali dobro sada, ako planiraš već da ideš u inostranstvo i da, kao što si rekao, unovčiš ovaj svoj
neverovatni uspeh sa svojom knjigom. Da li si se ti spremio malo? Kako misliš da ideš u svet? Hoćeš da sa bakinom kuhinjom ideš u svet, sa srpskom kuhinjom, na foru? Ne, na foru. Ili si počeo stvarno ono da učiš nešto? Ne, na foru se ne proba. Na foru ne može se proći. Znači, fora ne postoji više. Znači, fora može da traje 5 minuta, 10 minuta, sat, 2 ili 7 dana. Dobro. Ako toga više fore nema. Dobro. Sigurno ću da učim. Znači, gledam kako žena šta sprema, hoću da isečem malo luk, pa ću nešto da napravim dekoraciju lepu, dajem primjer kako seče meso, već tako. Ali uzdam se još nešto. U Evropi kuvari imaju pomoćnike svoje. Aha. Pa će oni da odrade svoj deo posla, a ja samo da dodam, zafrkam se naravno, sigurno da učim to. I to mi je interesantno, mislim, spojio bih recimo... Šta bi spojio? Pa muziku i ovo. A ti bi bio ono kuvar, ko dođe kod tebe mora i da te sluša, apsolutno. Mora da preživi. Kad već jede, mora i da sluša. Mini koncert, da. A šta bi mogao da daš kao savjet našim gledalcima? Ja verujem da u ovoj zemlji ima puno ljudi koji su genijalni, koji imaju fenomenalne ideje na razne teme, jel' tako? I šta je sada tvoje iskustvo to sa internetom? Mislim, internet je, ima i loše strane, sigurno da ima loše strane, ali ima i genijalne strane. Znači, šta je pozitivno u postojanju interneta u tvojom slučaju i kako bi ti savjetovao naše mlade ljude koji imaju fenomenalne ideje, kako da u stvari iskoriste internet ili neko tvoje iskustvo da sa nekim svojim projektima uđu u svet i naprave nešto? Kao prvo, znači, treba dobre ideje iza koje će stati. Dobro. Znači, ideje iza koje će stati. Pa pod pretpostavkom da imamo dobre ideje, ali ajde, dobra ideja. Znači, staneš za svoje ideje. Onda polako počneš da se probijaš. Prvo od lokalne samouprave, da njih nekako zaobiđeš, jer prvo oni koče. Aha. Pa onda ideš dalje, jer te lokalne institucije ne vole da neko bude jači od njih i bolji. Oni uvek njih hoće da poklope i da islone tamo gde misle da im je mesto. Ti misliš da je teže ljudima u provinciji nego ljudima u Beogradu? Pa, nego šta je nego teže. Ovde u Beogradu se ceni znanje, iskustvo, kad neko nešto zna, to zna. A u unutrašnjosti to je sasvim drugačije. Znači, tamo onaj koji ne zna ništa pokazuje onaj koji zna da u stvari ne zna. Aha. Mislim, to je... A dobro, šta da rade Što se tiče interneta, znači ja savjetujem svakome, kao što sam ja prvo naučio, web dizajn, znači bavim se web dizajnom, aha, evo da te reklamiramo, ko nema dobru web stranicu ili nešto treba, nek ide kod Čika Ljube. Jeste, znači to sam morao da naučim jer su mi tražili 1000 evra za prvu prezentaciju sajta, onda sam ja seo i počeo sam se govoriti normalno i učio ozbiljno i savladao tu stvar. Tako, znači, onda neki izbjegavaju Facebook, znači taj Facebook je čista glupost. Čak moja ćerka ima. Zašto bre, nemoj tako. Dobar je Facebook. Zavisi kako se upotrebljaju, u koji način. Dobro, ali kaži kako je tvoje, znači šta ti kažeš, kako da iskoriste internet da bi taj svoj proizvod reklamirali? Da kontaktiraju ljude kao što je, recimo, se krčka lepo. Ali dobro, a? Da. Da kontaktiraju ljude, recimo, u inostranstvu, normalno. Da se jave našim ministarstvima, kao što je, šta ja znam, za kulturu. Ali hoće naše ministarstvo da pomažu nekoga? Nemaju razloga da neće. Ja mislim da je čak... Ne, ali ja hoću sve vreme pokušavam da dobijem od tebe odgovor. Možda suviše malo ljudi možda i kontaktira ministarstvo. Da, ali mislim, šta da urade da im dođe 600 ljudi na sajt? To te pitam, bre. Ili 1000, ili... Jer ideja je u stvari ta ključna reč, ili dobar naslov, ili... Dobar naslov, nešto nesvakidašnje. Neka probaju da naprave... Šta je beše bio tvoj naslov? Za Mudrijadu? Da. Škotlanđani imaju viski, Švajcarci imaju sir, a Srbi imaju mudro. Znači, evo to, znači, savjetujemo mladim ljudima koji imaju neki projekat. Znači, sve počinje od dobrog naslova. Jeste, ali se u stvari ne zna, nikad se ne zna šta je to u stvari dobro. Recimo, je bila čisto glupa ideja, gledajući s aspekta jedne lokalne sredine, što ja znam, male, kao što je Gornji Milanovac. Dobro. Stvarno glupa, priznajem. Znači, ja sam sam bio zaprepašćen kako sam ja to sebi dao za pravo, da uopšte ja pomenem to.